Dobrodošli u još jednu emisiju Život piše. Moja današnja gošća je osuđena na 4 godine zatvora. Dva puta je kidnapovana, doživjela je pokušaj ubistva. A danas je uspješna pjevačica i porodična žena. Sa nama u studiju Ema Lapin. Rođena je kao Emilija Veljković, a svi je znate kao Emu Lapin. Ema, dobrodošla. Hvala, bolje te našla. Zašto Ema Lapin? Pa mislim, to je negde i moje prezime, zato što sam od svojih predaka uzela prezime. A moji su generalno sa svih strana, što se kaže, tako da, eto, pomešane krvi sam. Da, znači svuda ima tvoje rodbine. Pa da, i Crna Gora, i Bosna, i Srbija, i Francuska, i bukvalno od svukud. Da, možda imaš i plave krvi. Pa možda. pa vidi, da ti kažem, sa te crnogorske strane imam, zato što deda pokojni, mamin otac mi je pričao da je poreklo preko nekih albanske, kraljevske porodice, princeza neka albanska, tako da, ali ja ne znam sad, mogu samo da te lažem. Pa su oni posle promenili prezime za vreme Turaka zbog krvne osvete i tako je to posle. Ali uglavnom, baš smo onako mešano mesto, što se kaže. Dobro, Ema. Kad smo već kod porodice, kako si sama to i krenula? Da. Gdje si živjela u djetinjstvu? Pošto sama kažeš, tvoji korijeni su i Crna Gora, i Srbija. U Crnoj Gori sam živjela u djetinjstvu. Da. Naravno, na relaciji Beograd-Bar, ali sam baš to svoje rano djetinjstvo provjela sa babom i dedom, zato što se u tom periodu moja mama i školovala i radila i tata je radio, tako da su mene baba i deda čuvali jedan deo detinjstva. Znači ti si njihovo dijete bila? I bukvalno i od babe sam sve naučila što se tiče onako kuhinje, životnih saveta. Od dede sam isto dosta toga naučila, naravno ovako neke zanate i tako. Domaćica si? Jesam, bukvalno. Ali pazi, moram da ti kažem kako je to sve počelo, da ja postanem domaćica. Uvek sam volela kao dete da si igram ono u blatu, u pesku, šta dete zna, mislim, 3-4 godine. I joj baba je ludela, znači, pored mene, kao ne, evo ti brašno, ajde da meseš kiflice. I tako sam ja počela, ono, s babom, ajde da pravim kiflice, kolače, hleb, da razvijam testo i tako je to počelo. Ja sam postala domaćica, mislim, u kući, naravno. Da. A kakvi su bili tvoji roditelji? Moji roditelji? Pa moja mama je bila jako dobra mama. Mislim, naravno, svaka majka će za svoje dete sve učiniti. Ali prosto u tom nekom ranom periodu detinjstva ona je neko koja je uvek voljela da se školuje, da što više nauči, da što više čita. Prosto u drugom razredu osnovne škole je pročitala celu biblioteku. Ona govori 10 jezika, ona je slikar, ona je 3 fakulteta završila. I onda je negde uvek gledala da se školuje, da se školuje, da se školuje. Ali u tom periodu kad sam se ja rodila, ona je završavala fakultet. Prvi? Da, prvi fakultet je tada završavala, filološki fakultet i negde dok je ona učila i sve to, mene su čuvali baba i deda. Naravno, ona je bila tu za mene i sve, ali prosto... Nije mogla toliko da ti se posveti. Nije mogla ono full 100% da mi se posveti, pa su tu neku prazninu dopunjavale baba i dede, ali eto ja uz moju baba i dede sam svašta nešto naučila. Možda ne bih bila danas ovoliko svestrana da nije bilo baba i deda. Ja sam njima beskreno i zahvalna. Baš mi je drago to što čujem. A što se tiče tvog tate? Što se tiče mog tate, on je kapetan broda. On je uvek negde bio odsutan baš zbog tog svog posla. Čak moram da se prisetim jednog pisma koje mi je, uvek je on meni slao pisma, pogotovo u tom periodu kada nije ni bilo telefona, ni u ranijem detinjstvu, 90-ih. Uvek on pošalje pismo, razglednicu, svašta nešto tako. Kada dođe sa broda jednom u 6 meseci, on svašta nešto i donese od poklona. Ali jedino pismo koje me rasplakalo je pismo kada sam bila u zatvoru, kada mi je poslao. Tu sam ja onako baš istinski shvatila koliko zapravo on mene voli i koliko živi za mene i naravno za moje sestre, pošto imam još 2 sestre iz njegovog drugog braka. On je napisao: "Draga moja Emice, iako nisam bio na mnogo tvojih rođendana, slava, svih tih događaja, novih godina, Božića,
Gde god da plovim, znaj da tebe i tvoje sestre nosim u srcu i evo, ne mogu dalje, kreću suze. Tako da, to je jedino što me je rasplakalo, jer nisam generalna osoba koja pušta suzu tako lako, ja sam još onako kao kamen, ne dam se, ne može mi se vidjeti suza, ali to me jako, baš onako, dotaklo do srži. A kada ti je najviše tata nedostaje? Tada u djetinjstvu ili sad? Pa meni moj tata uvek nedostaje, zato što, eto, baš moj tata je odlučio da se bavi tim poslom kojim se bavi i da je prosto 30 godina na brodu, a od tih 30 godina pola, mislim, jednostavno... Niste proveli zajedno. Nismo proveli zajedno. Jednostavno, to vreme ne može da se vrati, ne može da se kupi ni nikakvim novcem. To što on nije bio uz porodicu, ali je bio podrška u svakom drugom smislu. A da li mu negdje možda zamjeraš u smislu što je odabrao baš taj posao da ne može da se posveti onoliko koliko si ti željna njegove pažnje? A to mogu da primijetim. Krivo mi jeste. Krivo mi jeste. Zamjerala mu jesam ranije i sve to, ali sad kako su nekako godine odmakli kada sam odrasla, tu nema nazad. Jednostavno, to je tako, to je njegov put, ovo je moj put. Svako u životu odabere nečim da se bavi. Sećam se, mama mi je pričala dok se ja još nisam rodila, kako je tata bio bukvalno, ne mogu da kažem niko i ništa, ali radio je kao obezbeđenje. Trudio se da postigne nešto za svoju porodicu. Tako je, trudio se da postigne nešto i onda je ona njega negde gurala, ajde, idi, završi to za brod, jer ona je bila uvek u fazonu, ma što više da se školuje. I ona je čak završila to za brod i ona je vozila brod, ali da je ona otišla na brod, onda stvarno ne bi imao, bukvalno ko da me čuva. Da. Tako da, ona mu je negde bila podrška u tome da se on izbori. Jer ja uvijek kažem, iza svake jake žene stoji jak muškarac i obrnuto. I to mora. Jedno drugo guraju. Ali prosto oni nisu opstali u braku zato što je ta daljina njih zapravo i negde razdvojila. I živjeli su u zajednici u tom periodu. I svako pomalo reč po reči, to je tako, eto. Ali su i dan danas dobri prijatelji. To mi je jako drago da se oni dalje slažu u smislu ljudskosti neke. Kao prijatelji? Da, da, da. Što je najbitnije? Da, da nisu nikada bili u svađi nekoj, da su se uz neku lošu reč rastali. Bože, sačuvaj. A da li je taj razvod došao u periodu kad si ti bila mala pa je možda uticao na tebe malo? Da, ja mislim da svaki razvod braka kod dece, pogotovo u tom ranom periodu detinjstva, dosta utiče, dosta ostavi traga posljedica. Tako da ja sebe negde ne krivim za sve to što se meni desilo i za razne moje nesrećne ljubavi, jer smatram da svaka žena, svaka devojka ili dete koje odraste bez oca, jednostavno tu očinsku figuru traži u partneru, zar ne? Traži u partneru i to ne može da se prosto nikada nadomesti, ali ja sam evo i danas kada imam svoju porodicu u svom partneru negde vidim neku figuru zaštite. To si uvijek i tražila. Jel ti to najbitnije kod partnera, kad smo već kod toga? Jeste. Da se ja osjećam sigurno, bez obzira što sam ja jaka, što mene ne može ništa da slomi, ne plašim se, nemam prosto nikakve strahove, ni zašto u životu, ali uvijek volim da se ja, pored svoje voljene osobe, osjećam nekako sigurno, ušuškano i da mi je sve onako potaman. Da. A reci mi, pošto si već pomenula partnera, da li vi sad već imate svoju djecu?
To je jedina stvar koju želim da još ostvarim i onda ću moći da kažem, e, zatvaram krug, ostvarila sam se na svim poljima, tako je. Sada, pošto me nije bilo pa dobrih 4 godine na javnoj sceni, želim da izguram ovaj deo što se tiče karijere, da se vratim, da se polako publika sa mnom i nova publika upozna i da negde te svoje projekte završim i ispunim sve što sam zamislila, a u nekom narednom periodu, pa ne volim da kažem, e, planiram to da bude za mesec, dva, pet, želim da se desi to u narednom nekom periodu. Da. A pomenula si tvoje neke nesretne ljubavi, možda zbog očinske figure. Koje su to bile nesretne ljubavi? Da li su ostavile toliko veliki trag na tebe? Pa vidi ovako, ja generalno tek sada znam šta je ljubav i šta znači voleti. Sve ovo ranije što sam ja imala negde, to je bilo neko trenutno zaljubljivanje i nisam mogla da kažem, e, ja tog i tog partnera volim. Ne, ja nisam nikoga volela, zato sam se vrlo lako i gasila. Ali generalno, mene su povređivali kao čoveka, ne u tom emotivnom smislu, nego u tom nekom ljudskom smislu. Ako smo u vezi, ako živimo zajedno, onda smo pre svega prijatelji, ljudi od poverenja. Ako neko može da prevari svoju ženu, onu sa kojom leže, devojku, ženu, nebitno, partnerku, tako će isto prevariti svog prijatelja, najboljeg. Ja to tako gledam. Tako da se ja u tom smislu osjećam da sam ja izdana. Da li je izdaja to što te najviše zapravo boljelo? Da, da. Ja preko izdaje prosto ne mogu da pređem i to je to. Jer prevari nekog jednom, prevarit ćeš ga 101. Nisu to prevare u smislu samo, e, prevario sam je sa drugom ženom, prevario sam je na ovaj ili onaj način, prevario sam je, ukrao sam je nešto, slagao sam je, izdao sam je, ponizio. To je sve prevara, izdaja. Da. Tako da ja to gledam sa jedne ljudske strane onako i zato sam se ja negde i gasila brzo, onako kao klik-klak prekidač. Tako sam funkcionisala u vezama. Aha, znači u vezi smo, ok, sve stoji, ide nam super. Onog momenta kad me izdaš, ja se samo ugasim, ja se samo povučim, ja nestajem i to je to. I onda on negde i shvati, da, to je to. Znači, ja sam nju povredio, izdao, nema tu više šta, ona više nikad neće dati onaj povratni signal koji je davala, onaj žarnu toplinu, ljubav i sve. Nikada nisi prošla preko izdaje? Ne, nikada, nikada. Jednostavno, to je jedino preko čega ne bih prešla. Ja sam sve oprostila, ja ću svim ljudima sve oprostiti, ali nikada neću nastaviti kontakt. Jednostavno, prosto je ljudski praštati, ja jako verujem u Boga i mislim da kada oprostite, da ste svoju dušu rasteretili od svega. Prosto otpustite samo to, idete svojim tokom i generalno nije džabe rečeno da vam Bog u određenim periodima života šalje osobe koje imaju neku svoju misiju. Kada tu svoju misiju završe, prosto svako ide svojim putem, dolaze neke nove osobe. I to tako sve ide u krug, tokom celog našeg života. Kako za prijatelje, tako i za ljubavi. Tako je. Jeste. I ništa nije večno. Prosto nikada ne možemo da kažemo... Samo porodica je večna. Samo je porodica. Ono što je krv, to ostaje zauvek. I to ne možemo da promenimo. Nismo mi mogli da biramo naše roditelje i nismo mi mogli da biramo da li ćemo roditi ili ne roditi i šta će dalje biti. Ali što se tiče te partnerske ljubavi, tu nikada ne možemo da imamo garanciju. Tako da, pa evo, danas, sutra, ako ja budem nešto gradila sa svojim mužem, ja ću potpuno njega razumeti ako on kaže, e, ja ću toliko i toliko da uložim, ali ajde mi to da stavimo ipak na papir, da ti mene danas, sutra ne bi izbila. Što je danas, ako se slažeš, sve češće i češće. Mislim, to je predbračni ugovor. Tako je. Ja ću verovati. Nije problem da ja verujem nekom s kim živim.
Ali ja ću podržati tu njegovu odluku ako on kaže, e, ajde ipak mi to da stavimo na papir. Ja to razumem. Zato što danas kako funkcionišu brakovi, kako funkcioniše društvo, više me ništa ne čudi. Da. A pomenula si početak karijere. Tako je. Da li si prije početka karijere ušla u reality ili je to bilo nakon toga? Ne, to je bilo negde već pred kraj. Pred kraj u smislu pre nego što ću da nestanem sa javne scene, taj reality. Hoćemo onda o početku karijere. Kad si počela svoju karijeru? Bože. Koje godine? Što se tiče mog pevanja, moj prvi javni nastup da sam počela da pevam, ja sam počela sa 13 godina da pevam. Uz pomoć naravno moje porodice, što u inostranstvu, što ovde. Svuda na Balkanu. Svuda na Balkanu. Krenulo je moje javno pojavljivanje, klubovi, veselja itd. itd. A što se tiče negde snimanja pesama, snimila sam, čini mi se, 2009. ili 10. jednu pesmu koja je za dan imala milion pregleda sa jednom rap grupom. Eos Music se zove. To je pesma Miris Baruta i to su više neke kao dance, 90. neki fazon i tada smo bili uradili ceo album. Bili smo neki ugovor uradili, ali međutim došlo do nekog razilaženja grupe. Ne s moje strane, nego prosto svako je otišao u nekom drugom svom smeru, biznisom nekim drugim i ja sam tu bila samo kao gost na albumu, ne solo pesama, nego dueti. I tako da se to negde završilo, to su bila razna gostovanja po beogradskim splavovima. Onda neka mala pauzica, pa sam ja u tom periodu sam išla u muzičku srednju, Mokranjac. Znači i muzičku školu si završila? Muzičku školu, akademiju za dizajn Deluso italijansku, to je privatna akademija, ali meni se prosto svidelo to jer ja jako volim da kreiram, da dizajniram svašta nešto i nakit i odeću i to mi sve ide od ruke, ali to ne radim za druge sada trenutno jer nemam vremena. Prosto kad imam vremena za sebe, ja to uradim sebi, nešto onako iskreiram, znam i da šijem svakakve neke ja zanate znam, ali nisam ni pričala o tome. Tako da se vratim na temu, tu je bila neka kratka pauzica jer sam ja završavala muzičku, a to zahteva baš onako jednu ozbiljnost, pogotovo klavir, nije to ni malo lako. Imala sam stalno muzičku. Ja sam svirala violinu, znam što te prekidam, tako da znam. Da, mene su prvo dali na violinu roditelji, jer su tamo u muzičkoj rekli kao onaj vrhunski sluhista, da, na violinu. Da, najteži instrument odmah. Ja nisam volela, išla dve godine, kao i sad od početka ideš od prvog razreda na klavir. A orgulje su inače omiljeni instrument. Tako da, dobro, sad bi ja mogla u nedogled svašta nešto, ali pričat ćemo, naravno, imamo vremena. Kad sam završila muzičku, ja sam onda 2012. snimila svoj prvi singl, Oči tebe sanjaju. To je jedna prelepa balada. Znači, ta pesma, ljudi su mi baš govorili, mnogi ljudi, kao ajde obradi je, uradi novi aranžman. Tako da ću ja to uraditi na nekom svom miksu. Miks pesma ću odraditi i to planiram isto sad neke kavere da odradim. Tako da ću ubaciti tu baladu jer baš je baš onako obeležila negde moj početak karijere i po toj pesmi me dosta njih zna. Znači, to je pjesma koja je onako pečetirala za sada tvoju karijeru. Da, to je prvi singl koji je bukvalno baš onako osvojio srca publike i dosta pevača je tu pesmu na svojim nastupima pevalo. Tako da baš mi je drago za tu pesmu i ja je volim, ali nisam je nikom posvetila i nisam nijednu svoju pesmu nikada posvećivala, a inače sam i kantautor, pišem i komponujem sama sebi. Stvarno, da li si ti pjesmu Milijarder sama napisala? Jesam, da, sama sam napisala, dobila sam inspiraciju. Ja nekako na čudan način dobijam inspiraciju. Prosto mogu da vidim danas nešto na televiziji ili da pročitam i meni će dovoljno ta jedna sitnica dati inspiraciju da ja napravim nešto. Ajde, konkretno Milijarder, dobila sam inspiraciju, gledam svi pevaju o milionerima, milioni, ovo ono. Ajde, Milijarder, idemo level up.
Kao poželjala sam milijardere i napisala sam pjesmu o njemu. Pa to, da. Mislim, naravno, svaka žena negde priželjkuje da se uda što bolje, da ima što moćnijeg muža. Ja opet kažem, ranije to nisam negde ni gledala, ali smatram da ne može žena nositi čoveka na leđima i da mora da stoji jedan jak muškarac iza svake žene koja želi da se bavi pogotovo ovim poslom. A da li misliš da muškarac mora više da zarađuje od žene? Da, mislim da treba da zarađuje. Ne mora, ali meni je bolje kada muškarac više zarađuje, jer dosta muškaraca negde imaju taj kompleks kada vide da žena više zarađuje. Da je uspješnija od njih, zar ne? Da. I onda nekako, i meni lično imponuje da moj muž zarađuje više od mene, iskreno. Ja se naravno osjećam moćno da sam ja zaradila, da su to moje pare. Ja sam samostalna, ja od svoje 16. godine sama, bukvalno sebi sve kupujem. Tako da meni roditelji faktički ni ne trebaju što se tiče tog finansijskog dela. Ne volim ja puno ni da tražim, ali naravno oni uvek vole nešto. Evo ti ovo, evo ti ono. Ajde, može naravno. Hvala im puno, ali generalno ja sam uvijek ponosna na sebe kada znam da sam ja to stekla, da sam ja to zaradila, a opet s druge strane mi imponuje da moj muž naravno zarađuje, da je svoj čovek i da ima svoj biznis. Meni je baš drago da... Da, a čime se on bavi? Pa ne, jednostavno on nije iz ovog javnog sveta i ne želi da se uopšte, ima svoje privatne biznise. Znači privatnik je u suštini, ima svoje neke poslove. Svoj gazda, svoje privatne biznise ima i mislim isto kao i ja, ja sam uvek negde pored pevanja imala svoje privatne biznise i to je to. Da li imaš sad neki privatni biznis? Da, naravno imam i sada, ali neću da pričam o tome pošto ne promovišem te delatnosti i to je to jednostavno. Meni je uvek važno da imam još pored pevanja nešto, neku firmu, nešto čime ću ja imati taj neki deo koji nadopunje, ne daj Bože, može i korona da se desi opet i ne znam ni ja šta sve. Uvek treba imati još jedan posao. Priliva sa više strana, je li tako? Ja sam uvek za da što više strana, što više priliva, to bolje. Da, u današnjem svijetu ja se slažem. Da, pogotovo što je sve doba interneta i svega. Nikad se ne zna što ti kažeš kad će sve da zatvore, pa od čega ćemo, mislim, da živimo. Ali opet, ne možemo nikad propasti, pogotovo mi koji se bavimo javnim poslom, u smislu uvek tu postoje društvene mreže, uvek možemo negde neke live-ove, nešto da radimo na tim društvenim mrežama i da na taj način zarađujemo. Da, a kad smo već kod live-ova, popularan je TikTok i live-ovi. Da li TikTokuješ, možda i ti? Ja sve nešto hoću da se nakanim, ajde počeću i rekao, ajde nema veze, ja sam se sad vratila u javnost da ja malo prvo ove moje pesme i to sve ispromovišem, pa ću da uđem u fazon, jer iskreno moram da ti kažem, Bože, ja kad sam otišla 2017. izašla 21. ja nisam ni znala šta je TikTok, ja sam kao pa dobranac, ono, o Bože, šta se sve promenilo. Da. A što se tiče tvoje reality karijere, rekla si da je to negdje pri kraju muzičke karijere dok nisi ušla. Pa da, mislim, to je vrlo kratko trajalo. Ja sam, opet kažem, ušla u taj reality onako totalno kao pa dobranac. Nisam nešto ni mnogo tada propratila kako tamo funkcioniš u stvari, šta kako. I onako sam potpuno onako iskrena bila. To sam što sam, takva sam, nisam se ni folirala ni glumila ništa, nikakve igre, nisam imala ništa u smislu, spremila sam se sad za reality. Ne, ja sam samo onako ušla, ispromovisala se kao pevač i to je to, ali... Da li ti je to bio cilj ulaska? Da, meni je bio cilj iskreno samo da se ispromovišem kao pevač. Mislim, ja sam tada izdavala za jednu izdavačku kuću, da ne imenujem sad, nije važno. Uglavnom, oni su mi predložili da uđem u reality i da i na taj način se negde ispromovišem kao pevač i ja sam to i uradila. Ali generalno smatram da nisam trebala da ulazim sa tadašnjim partnerom, nego kao solo i to je to. A zašto? Pa mislim da je to velika greška bila. Trebala sam da uđem onako kao pojedinac i mislim da bi mnogo bolje sve to izgledalo. Nisam ja svađalački tip, tamo se dosta ljudi svađaju i sve to, ali negde bih možda mnogo bolje ja sebe predstavila. Misliš da ljubavna veza u realitiju ne donosi ništa dobro i da ne može da opstane?
Ja nisam protiv. Ja nisam protiv uopšte. Generalno uvijek glasam za ljubav. Gde god ona bila, ljubav je ljubav. I nikada ne mogu osuditi ljubav, ali mogu osuditi foliranje, materijalnu korist. Meni je to katastrofa, na primjer. Ali kada se dvoje, pa iako su reality, zaljube iskreno, zaigra im ono nešto, ta neka hemija, meni je to skroz okej i prosto jeste, tu su kamere, tu je sve, ali oni su, njih dvoje su bili iskreni, zavoleli su se, mislim, zavoleli, to je jaka reč, ali prosto zaljubili su se, prija im to i guraju tu svoju priču, nema veze što su u realitiju. Da, mislim, to je stvaran život u suštini. To je sve život, i ta i tamo realiti, i to je jedan deo života, i ja tamo gde sam bila u zatvoru i s one strane zida je život. Jedna druga vrsta života. Ne nešto sad da odskače od ovoga ovde, ali je to isto sve život. I živiš. Svaki dan imaš neke svoje planove, neku svoju organizaciju. I to je to. Da. A pošto se moja emisija i zove Život piše, sama si sad pomenula i te teške teme, pa bih voljela da se dotaknemo njih. 2017. godine sama si rekla, do 2021. si bila u zatvoru. Koje uspomene ti vučeš iz tog perioda? Jao, tu je bilo mnogo uspomena. Ja sam sve to pisala u svojoj knjizi koju treba da završim uskoro. I negde dosta je bilo lepih situacija. Zato što sam ja generalno osoba koja je gospodar svog života i ja sebi kreiram dan. Ne dozvoljavam da mi neko drugi kreira dan, bez obzira gde sam. Bez obzira što postoje neke naredbe, što postoji neko pravilo, neki šablon, neki sistem koji funkcioniše, ja ga poštujem. Ali ja sebi određujem šta ću raditi. Jednostavno, ne može meni niko da kaže, e, moraš to. Ne moram ništa. U životu mora samo da se umre. Da, da. Tako da... Pa ajde da krenemo redom. Zašto si bila u zatvoru? Zašto sam bila u zatvoru? Zato što sam bila u tom periodu života naivna. Letela sam nekako kao ptica, levo, desno, tamo, vamo. Nisam ni sama znala, kao što moja balada kaže, ja još uvek ne znam kojim putem da krenem, to me muči baš. To su reči moje pesme i to je tako i bilo, bukvalno, doslovno. Letela sam na sto strana, na kraju nisam stigla nigde, stigla sam tamo gde sam stigla. Mladost, ludost, mlade godine, ne mogu sebe da osuđem i ne mogu nikoga koji u tim godinama da osudim zašto mu se desilo nešto loše, pogotovo tako nešto. Jer ja, kao ja, sam svašta nešto proživela sa mnogo malo godina i negde ne mogu da sebi kažem, e, kriva si, ajde sad svi da te osudimo. Zašto? Zašto bi to neko radio? Prosto, ko smo mi da nekog osuđujemo? Da nekom sudimo? To može samo Bog. Jednostavno, narod može da priča svašta nešto. I možda će i sad, posle ove tvoje emisije, da budu i ovakvi i onakvi komentari, možda bude više loših komentara. E, vidi ona šta pametuje, robijašica. Što nije prvi put da se ja susrećem sa tim da ljudi o meni pišu vidi robijašica. Da li se neko zapitao šta se meni dešavalo u tom periodu života? Da li sam ja imala problem iz kog ne mogu možda da izađem? Da izlaza nema? Tako da... Ti si uhapšena tad zbog narkotika, ali tako? Trava je u pitanju. Šta se desilo? Marihuana. Ja sam jednostavno doživela jednu osvetu, jednu nameštaljku i potpisala sam sporazum, kriva sam, otišla sam, odrobila za sve te... Da, ti si osuđena na 4 godine i priznala si krivicu. Jake muškarčine i momke... koji su se samo sklonili i svi su nestali. U tom momentu su svi nestali. Svi su okrenuli leđa. I svi su se samo sklanjali, a jedino ja, jedinka, jedna žena, je otišla na te 4 godine. I ko ima pravo da mene osudi? Pa nema niko pravo. Zato što niko ne zna šta se meni zapravo desilo, a u knjizi će moći da pročitaju. Da.
A možeš i neki mali detalj da nam otkriješ, bar o tom društvu muškom koje te napustilo, što sama kažeš u tom trenutku. Kako si dospjela u to društvo? Pa, prosto, ja sam neko ko se mnogo kreće i zbog same suštine posla kojim se bavim, pa negde tamo vamo, non stop neka poznanstva, non stop neki kontakti, svašta nešto. I što se tiče nastupa i svega ostalog, nebitno. Ali uglavnom, mislim, bilo je to i ranije, naravno, u ranijem periodu života, ali ne mogu ja da kažem ja sad nekog krivim. Ja ne krivim nikog, ja sam svima oprostila, ali prosto doživjela sam jednu veliku nepravdu da neko sa kim deliš jastuk, život, sve one najveće tajne, najdublju intimu, taj da te izda. Šta reći dalje? Neću naravno nikoga da imenujem. Sve to narod već negde zna šta se meni desilo, o tome se i pisalo i spekulisalo, ovako je, onako je, da li je istina, da li nije istina. Ali u suštini, kada me ljudi ovako na ulici sretnu, kažu: Ema, budalo jedna, zašto si dozvolila da te ta i ta osoba, da ti to i to uradi? Ja kažem, pa eto, bila sam dobra i naivna. Ja sam i dalje dobra, ali ne verujem nikom. Da. Mediji su prenijeli kako si uhapšena u Donjem Vešu i da ti je tad bilo najbitnije kako se slikaš. Šta možeš da mi kažeš o tome? Vrhunski, znači vrh. Da, bila sam uhapšena u majici, pa tako do kolena, i Donjem Vešu, zato što sam bila u kući. U kom stanu su se našli, znači, ti narkotici? Je li tako? Da, u mom stanu. Ti si bila bukvalno u kućnoj atmosferi kad se to sve dogodilo? Da, u mom stanu. To je doneto u moj stan. Ja sam bila u kućnoj atmosferi i spremala sam u tom momentu diplomski, upala je policija. I sve se to negdje odigralo. Jesi ti znala u tom trenutku da se to nalazi u tvom stanu? Da, ja sam znala da se to nalazi, zato što je to u moj stan doneto pod određenim okolnostima, ne mojom voljom. A zašto si pristala? Ali opet, nisam ja ni na šta pristala. Ja ne mogu da kažem da sam nešto pristala. Ja sam samo lagala na sudu, priznala sam delo. A o tome ću sve onako u sitna crevca, što se kaže, objasniti u knjizi. Sada tebi onako negde neke bitne stvari govorim, suštinu, a detalje ću opisati. Da, sigurno sam imala mnogo detalja. Da, da, mnogo. A tad, kad si rekla da si na sudu priznala, obzirom da si znala da su narkotici u stanu, nebitno što nije tvojom voljom, kako onda da si mogla dokažeš nevinost, obzirom da znaš? Ja, generalno, tada, ne poznavajući pravo dovoljno, a okolnosti, pošto sam ja uhapšena i odvedena u pritvor, u centralni zatvor, okolnosti napolju su se odvijale tako da nije baš sve išlo u moju korist, jer moji roditelji prosto nisu nikome verovali. I tata je tada u tom periodu bio na brodu, a mama je onako uz to neko savjetovanje branioca po službenoj dužnosti, branila se i ona ćutanjem. I to je tako otišlo onako, baš je glupo određen slučaj. To su i mnogi jaki advokati kasnije rekli da je taj slučaj baš onako samleven na brzinu i da se od G pita ne može napraviti. A izjavila si da ti je to namjestio izvjesni kriminalac iz Crne Gore. Da li se ti njega bojiš sada? Ja se nikoga ne bojim. U priču je više ljudi umešano, ali nikoga ne želim da imenujem. Ok. Da li se sada na neki način možda stidiš što si osuđena? Ne, ne stidim se uopšte. Ničega se u životu ne stidim. Zato što sve ono čega bi trebalo da se ja stidim, zapravo treba drugi da se stide, zato što nisam ja to izazvala. To su ljudi oko mene napravili, jer sam ja samo bila jedno naivno, mlado dete. Koliko si imala godina u tom trenutku?
19, čini mi se. Baš, mislim, mladar. Tek sam počela da živim. I onda dođe neko i napiše komentar, vidi ova robijašica, šta ona prosipa pamet nekom. Meni je to katastrofa. Niko ne zna. Mislim, određena količina ljudi zna da sam fakultetski obrazovana, da sam se školovala, da sam svestrana, da razne talente posjedujem koje nisam pokazala širokoj javnosti. Vremenom ću pokazati, naravno. Ali ne volim to malograđanstvo kada ljudi osude nekoga, a ne znaju ništa o njemu. Znaju samo ono što vide naslov u novinama. Pa sam onda videla skoro neku, pošto pratim sve generalno, i portale i društvene mreže, sve pratim, i uđem na portal, vidim komentari vezano sad za mene. Neka žena piše sve najgore za mene, onda se druga žena uključuje, kaže, ma kako možeš da kažeš tako nešto za nju, ona je mlada, talentovana, tamo vamo, nahvali me, na primjer, desilo je se to zbog toga i toga, i onda ta žena koja me je napljuvala kaže, e, pa upravo si. I koliko zapravo naš balkanski mentalitet, generalno, ljudi površno sve shvataju, veruju samo ono što pročitaju. I što vide na prvu. A dubinski, da neko uđe u srž, to ma kakvi, to ne postoji. A reci mi, kako su izgledali tvoji zatvorski dani? Kad smo pričali, rekla si mi negdje da si ti bila poprilično organizovan i da ti uopšte nije bilo dosadno. Isto kao i napolju, tako i tamo. Ja sam vrlo organizovana osoba. Ja sam neko ko rano ustaje, što ranije mogu ležem. Tako da ja, što kažem uvek, gde god da se nađem, ja se snađem. Da li je to zatvor, da li je to neko pusto ostrvo, ja ću se uvek snaći. Tako da ja sam bila vrlo organizovana i prosto kada odete na takvo mesto, vi nemate tri izbora, imate samo dva. Da propadnete, da se navučete na lekove, da ne znam ni ja šta uradite, ili da kažete, e pa nećete me slomiti. Nećete me slomiti, izlazim odavde kao pobednik. I to sam, naravno, ja uradila. Sebi sam svakako organizovala svaki dan i bilo mi je, što može biti bolje, meni je bilo. A šta ti najviše nedostajalo u zatvoru? Mislim, kažeš da je bilo isto kao spolja, sigurno ti je nešto nedostajalo. Najviše me, ne mogu da kažem, nedostajalo, zato što ja sam neko ko svoju slobodu kreira svojim umom. I ja generalno ne smatram da je neko ko stane na planinu i viče, e, slobodan sam, slobodan, zapravo zarobljenik svog života. Smatram da svoju slobodu svojim umom kreiramo i tako sam i radila tamo. Nije mogli ništa ni da me slomi, ni da me rastuži i rasplače. Samo me je bolelo što moja porodica pati zato što je njima bilo mnogo teže nego meni. A opet, naravno, viđala sam ih u zatvoru, postoje posete, jer ako ste u zatvoru, niste umrli, niste odsečeni od sveta. Prosto imate neka svoja prava, ljudska, osnovna. Tako da sam ja bila na stalnom u kontaktu sa svojom porodicom, što telefonski, što ovako, fizički, ali generalno taj bol koji sam ja osjećala, što oni pate, to ne može da se meri. A ko je najviše patio? Mama ili tata? Pa mislim da su svi podjednako patili, zato što ja ne mogu da kažem, e, baba ili deda, mama ili tata. Oni mene svi podjednako vole, jer oni su svi mene čuvali, podigli, naučili, vaspitali i svi su patili podjednako. Pogotovo moj deda, on je bio vojno lice, bio je general, o njemu ima i knjiga, Tomislava Veljković. Tako da, on je bio uz mene, pošto tata je, opet kažem, kapetan broda, ali deda je bio uz mene od prvog do posljednjeg dana u smislu šta god treba u bilo koje doba dana, kad god, samo reci, ja donosim, dolazim, a deda ima 88 godina. I kada sam izašla, deda se razboleo, i sada sam rekla, deda, sada sam ja uz tebe.
ti si bio tamo uz mene, sada ću ja biti uz tebe. I šta god ti treba i kad god ti treba, tu sam. A da li si baš u tim zatvorskim danima shvatila najviše koliko porodica znači? Da. Da, da, da. Pogotovo koliko znači poslušati majku. Jer da sam negde slušala svoju majku i naravno ostatak porodice, tatu koji kad god može kaže, posavetuje, ali pošto nije tu, nije tako često mogao da prisustvuje svim periodima života mog. Ja mamu u mnogo situacija nisam poslušala, a za sve mama na kraju bila u pravu. To me je skupo koštalo. I za partnerske odnose, i za posao, i za negde neko racionalno donošenje odluka. Svašta nešto, što je meni moja mama rekla, ona je za sve bila u pravu uvek. A ja sam govorila, znaš ono, kad smo tinejdžerima, kao daj bre Kevo, nemoj da me smaraš, idem napolje s drugarima. Da. I onda, kad vratiš film, shvatiš zašto se to sve desilo. Zato što smo to govorili kao, ajde bre, kao, pali, kao, nemoj da me smaraš. Da. A da li su te prijatelji napustili u tom periodu? Neki jesu, neki nisu, ali svakako svi oni koji su me napustili precrtani su i to je to. Da li si možda bila žrtva ili svjedok nekog nasilja u zatvoru? O tome ću pisati u knjizi. O tome neću da pričam. Znači, bilo je toga. Zatvor, kao i ulica, je mesto gde može svašta nešto da se desi i svašta nešto da se očekuje. Tako da, isto kao u realnom svetu, tako i u zatvoru, možete da budete žrtva nasilja. Jesi bila? Pa opet kažem, svašta nešto se tu dešavalo, ali detalje ću pisati. Ok. Da. Da li se sad plašiš nekoga? Ne. Ne, ne, ja bukvalno imam to neko bolesno odsustvo straha. Ja nemam strah ni za što. A u trenutku kad su ti ušli u stan, sad si me vratila na to, da li si se tad možda uplašila da ćeš biti u zatvoru? Tada sam osjećala strah, naravno. Ali od momenta kada sam kročila u zatvor, svi moji strahovi prestaju. I životni strahovi. Da li je to, ne znam, da se plašim pauka, da li je to bilo kakva fobija, da je u pitanju, odjednom to nestaje iz mog života. Svi strahovi, bukvalno, nestaju. I dan danas. Nemam nikakav strah. Da. Pisalo se da ti je Jovana Tipšin ukrala momka. Da li možeš nešto više da mi kažeš o tome? Pa znaš kako, ja generalno ne volim nikoga da imenujem, niti da kompromitujem, niti da pričam o svojim partnerskim odnosima, tako da to pitanje moram preskočiti. Uopšte ne želim da nikoga stavljam u neprijatnu situaciju. Ja tu ženu poštujem kao koleginicu i nikada nikom nisam ništa ukrala. Jednostavno smatram da su muškarci ti koji biraju ženu. Mhm. A mi smo te koje kažemo da ili ne. Da. Otkrij nam nešto o sebi što niko ne zna. Mnogo toga se piše o tebi, svakodnevno. Pisalo se, što sama kažeš, u 2017. tek se pisalo. Ali šta je nešto što niko ne zna? Pa znaš kako, svašta nešto niko ne zna o meni, ali mislim da ćeš ipak morati da mi neko konkretnije pitanje postaviš, jer moj život je toliko bio buran da ja prosto ne znam odakle bih počela. Ajde, evo, mogu da kažem, bila sam kidnapovana 2 puta. Stvarno? Da. Kada se to desilo? Prvi put 2011. Drugi put 2016. Možeš li da nam opišeš detalje kidnapovanja? Prvi put sam kidnapovana kada sam se vraćala kući iz diskoteke. Samo sam ubacila u auto. Ali nije mi se ništa desilo, hvala Bogu, zato što su to bili neki momci koji su se blesavili, vozili me brzo po magistrali i posle nekih 2 kilometra me izbacili na ulicu. Samo su prosto hteli da se provedu, da im bude zanimljivo, jer su se verovatno nadrogirali, napili
u 12 uveče, a kuća mi je bukvalno bila 100 metara od diskoteke. A drugi put, 2016. Drugi put je bila osveta u pitanju, ali o tome ne mogu da pričam. A da li znaš, dobro, rekla si mi za razlog ove prve, drugi put je bila osveta, je li tako? Da. To je, koliko mogu da zaključim, povezano sa ovim što se desilo. Je li tako? Da. 2016. su sve bile kobne godine. Da. 2016. 2017. negde moje najgore godine u životu u smislu tih nekih dešavanja, kad sam ja baš onako bila na vrhuncu nekog baš onako lepog početka jedne sjajne, blistave karijere i onda odjednom cap, nema vas nigde. Da li misliš da je mnogo zatvor uticao na tvoju karijeru? Mislim, taj moment preskakanja 4 godine da te nema nigdje. Možda jeste, možda nije, ali generalno ja sam sada sa ove tačke gledišta i zahvalna. Zašto je sve to tako ispalo? Jer da sam tada znala ono što sada znam, mnoge stvari bi naravno bile drugačije, ali to svi kažemo u životu, jer prosto u svakom periodu života nešto novo naučite i godine sazrevanja i sve ostalo. Tada sam imala 20, sad imam 29, godine su prošle, ali dobro, ja sam i dalje mlada i na jednom lepom putu, tako da veliki sam borac i verujem u sebe, tako da ne sumnjam da će to sve biti kako treba. Ema, i već jeste kako treba. Da, ti si već nekako, neko ko je prošao, ali bukvalno, kad kažem sve u životu, ti si sve prošla za svoje mlade godine i dalje, naravno. I reci mi, da li je to neke posljedice ostavilo na tebe? Kidnapovanje, nameštaljke, zatvor, pokušaj ubistva mene, svašta nešto je tu bilo. Svašta sam imala, ali bukvalno ja ne znam šta mene sve u životu nije snašlo, a ja i dalje stojim na svojim nogama, zdrava, prava, normalna, zdravog razuma, srećna, ponosna na sebe, moja porodica je ponosna na mene i jednostavno iz svega toga izlazim kao pobednik mnogo jača i opet se vraćam na temu od malo pre. Zašto smatram da je bolje što sam ja prekinula karijeru na 4 godine? Zato što sam sada samo mnogo, mnogo jača i spremnija i spretnija za sve ovo, za celu ovu mašineriju show biznisa. I hvala dragom Bogu opet što me je sačuvao, jer mislim da nisam otišla u zatvor, možda bi se nešto gore desilo. Možda taj pokušaj ubistva. Možda ne bih danas bila ovde sa tobom. I verujem da je to tako. Verujem da je to tako, jer sve je to negde otišlo predaleko sa svim tim lošim dešavanjima. I generalno, mene je samo taj zatvor sačuvao svega toga. A znam da su to opipljive teme, ali sudit ću sve te pitam. Ko je pokušao da te ubije? I zbog čega? Pa neko od mojih bivših partnera. Pa mislim da bih prošla kao Ksenija Pajčin, jer bilo je ono, ako nismo zajedno, nećeš živeti ni ti ni ja. Pa ko si ti da meni kažeš da neću živeti, ako ne želim da budem s tobom? Tako da, opet, znači, to mi je onako najjaža se. Zato i kažeš bolje zatvor nego... Da. Bolje iz zatvora ikad, iz groba nikad, bolje paketi nego buketi. To je zatvorska. Da. A znači, nikakve posljedice nemaš na osnovu svih tih katastrofalnih dešavanja? Ne. Bukvalno sam svaki strah prevazišla. Sve moguće situacije loše koje su se desile su iznad mene. Ja nemam bukvalno ništa što mene potresa. Ja nemam noćne more. Ja spavam kao jagnje. Jer ja nikada nikom nisam zlo nanela u životu. Ja sam ljudima samo mogla da donesem dobro, savet, pomoć, dobru priču, nešto kvalitetno da nauče od mene. Ili da na mojim greškama nauče. A da ja nekom nanesem zlo, pa to ne može. To iz moje duše ne može da izađe. Ajmo sad na karijeru. Ti si kraljica bakšiša. Koji je najveći bakšiš koji si uzela? Uh! Je li zbog toga ona pjesma Milijarder?
Jeste. Toliko si uzela. Jeste. Baš dosta. Ne volim da pričam tačno o ciframa, ali četvorocifreni brojevi su u pitanju. Kad je bakšiš u pitanju, ajde tako da kažem, mislim, dobro, naravno, svi mi to delimo, svi smo i tu jedna zajednica. Ali si ti zaslužna za taj dio. Ali moje kolege kažu, Ema, da nam nije tebe, pa mi ništa ovo ne bi uzeli. Pa ništa. Pa i harizma, X faktor. Da, da. Da znaš i tu energiju sa gostima da razmeniš i njihove želje da ispuniš, jel tako? Sve to ima svoje nešto. Tako je. Tako da i ova naredna dva singla koje sam ja snimila, mimo te balade životne priče, su isto na taj neki fazon u smislu tih mojih veselja koja radim, svirki, sve je to nešto tu, taj neki glamur koji se dešava u poslu. Vidim da si jako srećna zbog toga. Jako sam srećna jer sam ponosna na ove projekte koje sam odradila do sad i to negdje samo čekamo onako da jedno po jedno izlazi. Isto jedna pesma onako što se tiče bakšiša, tu se svašta nešto pominje, ali se govori o tome kakva je to magija u meni koju ja projektujem na ljude da oni meni od srca toliko bakšiša daju. Da. Tako da imam i takvu pesmu. Neću da otkrivam nazive, uskoro će izađu pa ćeš čuti, a pričat ćemo posle kad se ugase kamere. Dogovoreno. To ću da ti otkrivam. A pošto si mnogo projekata napravila za ove dvije godine koliko si vani, da li postoji neki projekat ili si možda sve ove osmišljala dok si bila u zatvoru pa si sad onako srećna zato što si radila na njima čim si izašla? Pa ovako, ja sam neko ko možda nekada ne napiše i godinu dana ništa, a onda za jedan dan dobijem inspiraciju pa mogu da napišem 10 pesama. Pa onda opet tako jedan period nema ništa, ravna linija i onda dobra pesma. Tako da nešto sam započela tamo, knjigu sam dobar deo tamo pisala, kako mi se šta dešavalo, tako sam ja i zapisivala. A ove pesme što se tiče posla sam napisala sada u ovom prethodnom periodu od godinu i po dve koliko sam na slobodi, jer su počela ta veselja, pa 200 i nešto veselja sam ja odradila za godinu i po dana, to nije normalan tempo. Znači, Bože, sačuvaj, ja ne znam kako sam normalna, jer i studio, i ovo, i svašta nešto, još privatan biznis. A opet nije lako i kada izađete, opet morate od nule da počnete nešto. Ko te sačekao kad si izašla? Ja sam došla sama, zagrlila mamu na Novom Beogradu, pošto moj žive na Novom Beogradu, i to je to. Ona je počela da plače, ja sam rekla, daj vre, nemoj da plačeš, ajmo na sladoled. A sa kojim zvijezdama nastupaš? Ja sam sa dosta naših zvezda ranije pevala, naravno i sada kad su veselja neka, pa pevala sam i sa Sinanom i evo sad pre neki dan sa Zoricom Marković, tako da bilo je tu dosta zvezda, ne mogu sad ni da se setim više, ali dosta pevača. Da. Da li si ti nekada koristila opijate? Ne, nikada. Ja sam neko ko je veliki protivnik i cigara. Ja čak i ne pijem ni kafu. Da, pitala sam te da li želiš kafu. Da, samo vodu. I kad odem da pevam samo vodu, onda kažu, Bože, kako si ti ta pevačica, ne piješ alkohol? Ljudi, ne pijem, stvarno ne pijem. Niti sam se ikada drogirala, niti sam probala drogu, ništa. Bukvalno, znači, samo zdrav život, neka ono lagana ishrana i to je to. A kako izdržavaš te svirke? Ne mislim bez opijata, nego bez alkohola, u smislu da te nešto malo podigne zbog energije, zbog, ipak te svirke sigurno nekad traju i po desetak sati. Znam, i to me i kolege pitaju, ali ja kažem, ljudi, meni je vožnja u glavi. Meni je vožnja u glavi, ja kad krene taj drive, to, ma kakav alkohol, kakvi, ništa. Znači, meni je to, ja živim to, ja iz duše pevam, jednostavno. I radim posao koji volim i to je negde najvažnije, to ljudi prepoznaju. I vide da tu nema foliranja, da tu nije samo je došla sam da zaradim pare, pa ko vas je, idem kući. Ne, ja dođem da s dušom to odradim, dam svoj maksimum maksimuma. I oni to naravno vide i nagrade. Onako četvorocifreno, kako si rekla. Onako četvorocifreno, joj. Izjavila si da si odmorila u zatvoru. Pa jesam. Ja volim da odmaram. Kada ne radim, ja volim da odmaram. Tako da, jesam, odmorila sam. Onako, baš dobro. Da. A da li si sa nekom cimerkom koja je bila kod tebe, mislim, s kojom si boravila,
tamo ostala u kontaktu? Generalno, ostala mi je jedna devojka u kontaktu, samo koja mi se povremeno javi, koja je pokazala da je dobar, pravi prijatelj, ali s obzirom da se ja bavim poslom kojim se bavim, ona nije ni u Beogradu, to je prosto i nemoguće druženje, podrška svakako uvek s njene strane, ali da se družim ne mogu, jer ja i ovako generalno sa svojim prijateljima koje znam godinama i godinama, pa jako slabo se družim. Uglavnom sam samo fokusirana na svoju umetnost, svoj posao i na svoju porodicu. Da. A pošto si bila u parovima, desilo ti se zatvor, bila si osuđena. Teodora Radojičić je također bila u parovima. Da. Također je bila u zatvoru i mislim nešto slično. Da li se možda poznajete iz tog nekog perioda parova ili zatvora? Jel mi veruješ da ja nisam, evo iskreno, pošto tada u tom periodu nisam ni pratila ništa šta se dešava, nisam čula za devojku dok mi moja kuma, moja venčana kuma, Faust Design, možda si čula za njih, jeste Anka, ona je moja kuma i pozdravljam je ovim putem, rekla za Teodoru da ona s njom sarađuje vezano za nakit. I nešto mi je malo provukla... Jako slična priča. Priču. Ali ne znam devojku, tako da ne mogu ništa ti kažem sad ovako ili onako. Prosto nisam ništa o njoj čula, osim što mi je kuma pričala. Ok, ja sam mislila čisto, pošto ste povezane, na istim mjestima ste bile, rekao da nije neka... Dobro, bilo je još dosta tu javnih ličnosti koje su... Koje, na primjer, bio se tomu da znaš? A da, na primjer, možda i nije toliko pričano o tome? Tada, u tom periodu, niko. U tom periodu niko od javnih ličnosti nije bio, ali da su bile ranije, da, mislim, to se negde zna, to i ne moram da pominjem, to zna se. Naravno, naravno. Koji su tvoji planovi za budućnost? Sem, znači imamo knjigu, imamo dvije pjesme koje će brzo da izađu, je li tako? Da, da. Pored toga, još neki planovi. Da se ostvariš kao majka, naravno. Dalje. Pa eto, u bliskoj budućnosti ti neki singlovi, što se tiče poslovnog plana, ti neki singlovi će izaći, zatim ta moja životna priča u okviru tog mini filma, to je beseda, govor jedan od 5 minuta, moj životni govor, balada i knjiga. Zatim planiram album koji sam skoro završila, samo još neke spotove nisam odradila, ali sve je to negde spremno i čeka. Da, a da li će biti nekih dueta na tom albumu? E, da, i naravno imam jedan duet koji će biti sa jednom našom velikom zvezdom. Molim te, otkri nam ime. Ali ne mogu da kažem ime. Ne smem da kažem, pošto je politika privatnosti tog projekta takva, da ne smem da pričam uopšte o imenu, nego kada bude to objavljeno, onda će se znati. To već nije do mene. Ti znaš da ja volim sve da kažem. Naravno. Da nemam dlake na jeziku uopšte. Ok, razumijem. Hvala ti, Ema, što si bila današnji gost emisije Život piše i što si sa nama podijelila sve lijepe i manje lijepe trenutke koje su se dešavali u tvojom životu. Moram da priznam da je tvoj život jako pun nekih dešavanja koje su zaista i potresna i lijepa druga, naravno, sve druge strane. Ja jako burno i detinjstvo i odrastanje i taj tinejdžerski period, period školovanja, sve to bilo negde neka turbulencija. Ja ne znam kako su moji roditelji opstali prosto da ostanu zdravi i normalni pored svih tih dešavanja koje su mene pratila i finansijskih padova i emotivnih padova i svašta nešto, a ja se uvek nekako kao Feniks izdignem i uvek kažem, Bože, ja sam ceo život kao Sizif, guram stenu i padnem i kad se popnem na vrh ja padnem. I sad verujem da više toga nema, jer zaista mogu da onako sa sigurnošću tvrdim da mi sve ide kako treba, da imam svoju sređenu porodicu i svoju primarnu porodicu i ovu drugu. Tako da jednostavno nemam ništa što bi mi više stvaralo neku kočnicu i prepreku. Uvek postoje neki sitni problemi koje rešimo u hodu, ali neke krupne stvari, problematika, ne. To više ne postoji. Jednostavno, sve teče kao reka meni sada i to je to.
Hvala ti, Ema. Mi ti želimo da ostaneš tako pozitivna, uspješna i nadam se da će svi tvoji projekti biti jako uspješni, kao što sam sigurna da hoće. Hvala i tebi na ovako divnom intervju i samo smehom kroz život i kad je najteže. Hvala, Ema. Dragi gledaoci, ukoliko i vi želite svoju životnu priču da ispričate, imate broj u uglu ekrana koji možete pozvati. Ostanite uz Hype televiziju.